Pozdrav, ljudi, danas ću pokazati kako da skinete uTorrent, program za skidanje igrica preko interneta. To ovako izgleda. A ovako. Znači da krenem, idite na Google i kucajte uTorrent download. To je ovo drugo, ali ja ću ostaviti ovaj link u opisu videa da vi ne morate tražiti. Znači, samo kad uđete idete free download i onda opet free download i vidite tu ću vam spaliti slacita, stisnite na to, idete run, sačekajte malo i evo ga, ovako ću vam spaliti. Sačekajte malo samo dok se učita. Evo ga. Odite. Ovo odkačite. Next. No thanks. Next. I evo ga, ali ja neću, pošto već imam. To onda sačekajte da vam se instalira, da ćete neku instalaciju, to će vas direkt platiti instalacija. Onda instalirajte i dobit ćete ovo. Tako ćete to dobiti. Ovako ćete dobiti, ali bit će vam i tu. I eto, to je bilo to. Ako sam vam pomogao, lajkujte, ako vam se svidio video, lajkujte. I eto, pozdrav.